Danas vas vodim sa sobom na zatvaranje 63. međunarodnog festivala Prva harmonika Srbije u Soko Banji. Idete sa mnom da vidite kako izgleda iza kulisa i krećemo! Ćao! Šta radimo sad? Sad sipamo? Šta sipamo? Trošimo pare! Klavijatura je inače pozadi, tako da oni se gužvom, a moje loptice su napred! Ram pararam, u mojoj glavi svira samo ram pararam, poludim kada misli samo ram pararam, ego zavibrirajmo ram pararam, treba mi to dedito. Baju! Vuču se stvari, vuču se klavijature i ovdje je mnogo toplo. Idemo nešto da ručkamo. Koliko pare, tata? 300 dinara! Dobro, po barem je jeftinije od kafe. It's nice, it's nice. Ajde, ja kaži čao, čao, čao. Ajde. Ovdje smo pevali prošli put. Još tražimo da jedemo. Vidite šta sam dobila? Kažete čao. Ćao. Će dođete večeras na koncert? Da. Kasni tonska proba kao po običaju, jer svugde se kasni i uvek se kasni i svi živo kasne. Tako da ovdje ima pivo. Čekajte. Pivo, to ćemo posle koncerta. Šalim se, ne pijem pivo. Tako da, posle. Tonska probica! Spremimo se! Auto kida i onda papučkice. Ajde babo, idemo! Nice! Tata, kako je bilo na koncertu? Super, naporno. Sad ćemo da ručkamo. Utisci su fenomenalni, prosto ne mogu da shvatim da sam to ja doživela, ali eto, sve se desi s razlogom. Evo da popijem kaficu i krećemo kući. Hvala vam. Ko teta Mimicu? Eto koji. Krećemo kući, hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da vam se ovakav sadržaj sviđa i snimamo vam sljedeći video jeste nastup u Medveđi. Volim vas puno, vaša Velina.